Situacija sa nabavkom lekova u zdravstvenim ustanovima na severu Kosova posebno je najteže pogodilo pacijente i to je dramatično. Nije baš jasno kako to na ostatku Kosova dolaze lekovi, ali o tome više u nastavku. To upozoravaju lekari KBC Kosovska Mitrovica. Ministarstvo unutrašnjih poslova Severne Makedonije reagovalo je na navodne informacije o pretnji kosovskom premijeru Albinu Kurtiju tokom boravka u Skoplju i kaže da nije bilo nikakvog pokušaja atentata. Marko Đurić se vraća u Srbiju i obavljaće važnu funkciju, saopštio predsjednik Vučić. Pitanje je koju? Možda znaju naši gosti, ali pre toga. Napeto je i u svetu. Izrael i Hamas i dalje ratuju. Ukrajina i Rusija također, a oružjem zvecka i Kim Jong-un, koji je ukinuo sve veze sa Južnom Korejom. O aktualnim temama u analizi štampe razgovaramo sa novinarima Vladanom Dinićem i Slobodanom Lekićem. Dobro jutro, dobrodošli. Al sam ubrzo... Kako mi čas? Mogao si to na početku, je visi. Da. Poštovanje, zdravo Slobo. Zdravo Dinja. Izvoli. Ajmo, Zorane, ti kreni odmah, ubrzaj. Ali daj, što više vremena gostio, na početku ti kažem. Nema pitanja s tvojim komentarima, zaključcima i ostalo. Odseći ću ti taj prs. Izvini, molim te za prs. Ja rekao, odseći ćeš mi jezik, onda nema emisije. Ajmo, dobro nam došli još jedno. Evo. Kaže iz KBC u Mitrovici da imaju problem s lekovima i da je problem s Severu Kosova. Kako to ovi drugi zdravstveni centri nemaju? O čemu se tu radi? Možete li vi da mi objasnite to? Pa mogu da probam da objasnim. Ajde, kaži. Mislim da i lekovi više ne stižu u medicinske centre na Kosovu. Pa ne, ali vest kaže samo... U sever ima medicinskih centara zato što je gro pregleda, gro pacijenata je ipak u Mitrovici. I najveća je potrošnja lekova tamo. Ali u Kosovskom pomoravlju ima veliki medicinski centar, ne ima oni do Mitrovice. Sto puta bio na Kosovu, ne radi se o tome. Ja vam kažem kako ja vidim u čemu što se, jer tamo se ne leče samo Srbi u Mitrovici. Leče se Albanci i svi. I ogroman je pritisak. A prošli put, ako se sećate, oni su zaplenili lekove bili. I tako se napravi rupa i onda se ne postiže više. Da. Imaš ti neko objašnjenje? Ja, ne, jasno. Ili je nekako drugačiji režimi na graničnim prelazima, ne znam kako se zovu, ovi iz Bujanovca, ovi od Krušumlije i ovi gore na severu. Pa koliko sam ja, da sam prelazio te granice nekoliko puta, čini mi se sve isto. Ako je stvarno nestašica lekova, to je jedino mesto u Evropi gde postoji nestašica lekova. Nikad nisam čuo za, ne znam, na Laplandu da ima nestašica lekova. Tako da to mi je vrlo čudno, kako ostatak Kosova... Slobo, izvini što te prekaj, nije reč o nestašici lekova, nego o sprečavanju da ti lekovi dođu do Srba. To nije nestašica. Sprečavanju da dođe do Mitrovice, a ne sprečavanju da dođe, recimo, u Partež, gde već ima... Ne, ne, bilo gde ima Srba. Ne, Ves kaže... Ne, ne. Ne, Ves kaže o sebe. Da, ja i ti govorim o sebe. A Srba ima više, južno od Ibra. Ajmo dalje, pusti mi vreme gostima. Tako da, pretpostavljam da lekovi dolaze normalno kroz Makedoniju, kroz Albaniju i tako dalje. Mislim, ako i nema lekova, što ne pređu most... Odu u prvu farmaciju, kupe lekovi, gotovo. Pa dobro, očigledno se zezio. Odu u južni deo. Očigledno je nekakav problem sa papirima, ali sad ne možemo ni... Ne mogu se vratiti. Ne mogu se vratiti. Mi smo u većini novinari, je li tako? Tako je, tako je. U većini. Ne u većini, nego svi smo. Ako mene smatraš propagandistom, onda si rekao u većini. Stvarno nije u redu ovo. Nisam rekao. Dinja, odbrani me. On je jedini vlasnik novinar. Molim? Jedini vlasnik novinar. Kako to misli? Pa ima firmu koja novinar se zove, je li tako? A ne znam to. Nemam nikakvu firmu. Ti si tajkun. Kako firma? Ja nešto sam čuo, nešto Zoran Ostić novinar. Firma se zove... Kako se zove? Zoran Ostić slobodni novinar. A, vidiš to, nije to. A nisam, izvini, zove Slobodan. To je preduzetnik. Preduzetnik. Dobro, ajde. Mala privreda. Kad Dinja već ima reč, hoćeš da ga pitamo... Da si ti glavni u RTS-u. Da.
Jel bi prekinuo Savet bezbednosti posle Vučića, jel bi pustio Kurtija? Ne, ja sam baš ženi rekao. Hoću da čujem šta će kažu i Kurti, i ambasador Amerike, i ambasador ovo. Kine, Rusije. A zato, šta je meni zasmetalo? Mogli smo mi da vidimo šta su oni rekli. Dakle, ne radi se o tome. Ali ako već imaš direktan prenos, onda su mi neki, tvoje i moje kolege, rekli, znaš, to je skup prenos. A, zbog pare. Ja sam rekao, jeste, ali neću da mi objašnjava da je Vučićević. Šta je rekao Kurti, šta je rekao ovaj, šta je rekao onaj, hoću da čujem lično šta je rekao. I mislim, odgovorio sam ti vrlo preto. Neprofesionalno. Tu sam se složio s Ostojićem još juče. Neprofesionalno. A moram da ti kažem da sam bio iznenađen. I uvređen. Nisam bio uvređen. Dobro, idemo dalje. Ajmo. Ja sam odmah naravno prebacio na kanal Ujedinih nacija na YouTube-u i gledao sam do kraja. I ono što interesantno je bilo koliko je u stvari, to je Savet bezbednosti. Znači, Savet bezbednosti je organizacija Ujedinjenih nacija. Oni kao organizacija vode računa o sebi i svojima. Tako da se jako puno bilo govora o Banjskoj, o ranjavanju 80 njihovih vojnika, to su njihovi vojnici. 93. Njihovi vojnici, znači, Saveta bezbednosti, tako da i ona prva žena koja je govorila iz UNMIK-a i kasnije ambasador Zijade i kasnije, i onda predsjednik Vučić je isto objašnjavao šta se tu dogodilo, jako je bilo fokus na Banjskoj, pa nekako se kod nas izgubilo taj incident u Banjskoj. U kasnim izveštajima se o tome nije nešto mnogo pričalo, ali jako je predsjednik Vučić je isto govorio, tako da nije mi jasno zašto se ta Banjska nekako na raznim televizijama, u novinama. Zato što znamo ko je kriv, čovjek priznao. Pa znamo ko je kriv, ali zašto se onda to ne kaže? Nije još dobio optužnicu. Vučić je oko toga sve objasnio. Važnije je pitanje Slobo i Dinja, ali evo da pitamo Dinju. Da li je govor predsjednika jači od onoga što je rekao Kurti, jer Kurti kaže da sve što Vučić kaže laže, a Vučić je rekao ključnu stvar, ko je kriv za progon Srba? Pazite, mi kao ljudi normalni navijamo za Srbiju. Normalno. I meni je draže što je govorio Vučić nego Kurti. Dobro. Ali neka procene argumenti. Dakle, Vučić je rekao jedno, Kurti je rekao drugo, a mislim, ja sam bliži varijanti koji iznao Vučić nego Kurti. Dobro. Ali nisam taj koji presuđuje o tome. Naravno. Ali smijem samo da... Kako da ne, samo izvoli. Razgovarajte vas dvojice bolje nego mi. Pošto ja kao novinar Associated Pressa često bio u Ujedinjenim nacijama i radio tamo i tako dalje, samo da vam malo kontekst objasnim. Sad se to priča kao, vidim po našim medijima, da je to sad ceo svet saznao i tako dalje. Morate shvatiti da tamo je u Ujedinjenim nacijama je ko u fabrici, jedan za drugim, sastanci, briefinzi, doručci radni i tako dalje, neprekidno je to. Tako da imate ovakvih sastanaka, imate bar tri put nedeljno u Savetu bezbednosti, a pritom imate razne druge forume. Kakvih sastanaka? Varenih sednica? Ovakvih sednica. Tako da... Uga mi ne verujem da ima varenih sednica o Kosovu. A ne o Kosovu. Ne. I generalno. Ne, recimo... A opšte... Hoće da kažeš i o Izraelu i o... Ne, ma kakav Izrael? Neki nesporazum između Namibije i Južne Afrike u vezi lova riba na Atlantiku. Imamo tu temu posebnu kao da... Nemamo tu temu. Nemamo problem između Južne Afrike i Namibije oko ribolova. Pa je važniji taj problem od progona Srba na Kosovo. Ne, ne, ali ne, kaže go, takve sednice. Ajde, pusti ribe i pusiše. Takve sednice su svakodnevne od tim takvih. O ribama u Namibiji. Pa, da. Onda Savet bezbednosti zaslužuje kritiku. Ajde, molim. To je neprekidno, tako da to dođe, prođe i istog sekunda se zaboravi i prelazi se na drugu temu. A kako je izveštavati iz Ujedinjenih nacija? Pa, jako naporno. Ja sam išao tamo kao pomoć kad neko, mi smo imali nekoliko novinara, mislim tri. Pa uvek jedna od tih novinarki je išla na godišnji odmor i onda su mene dovlačili iz Vašingtona u Njujork da pripomognem.
to je bilo od 7 ujutru, kad krenete, do 9-10 uveče. Ja kao lenj Crnogorac, meni je to strašno, strašno teško padalo. Ja sam se u Vašingtonu naučio da mnogo, mnogo da je mnogo relaksiranije. Lakše, da, da. Da, da. Tako da, to je strašno, mislim, taj pritisak, to je ko u fabrici, ko na traci. Nije to za nas, jel? Koje nije? Pa to od 7 do... Ja sam malo prije kad pogledao i rekao čovjeku, kaže, meni je problem da je emisija u 3 ujutru, ali u 7, u 8, to je već problem. Dobro, idemo na rezoluciju Evropskog parlamenta. Ajde. Znači, ona ima imati efekta na izbori u Beogradu. Nešto? Na izbori u Beogradu. Ne. A kad si već pomenuo izbori u Beogradu, a vraćaju se na rezoluciju, mislim, ako se ponove izbori, što je verovatno, dobro, da će najveće žrtve da budu Nestorović i Dačić. Da oni neće da pređu cenzus. Dobro, na ponovljenim izborima. Slušaj sad pitanje. Ako oni neće da pređu cenzus, to znači da će dobiti manje glasova nego 17. decembra. Ne, to znači... A onda mi odgovori ko će dobiti više. Prvo mislim da će zavetnici da uđu u Beogradsku skupštinu. Gledam sad kako se... Ti baviš nekim istraživanjem javnog mnjenja? Ja se malo bavim istraživanjem, amaterski do duše. Amaterski čovjek, dugogodišnji novinar. Jer svi ovi koji se bave zvanično, ja sam slušao vaše goste i juče i prekiče svaki dan. Ti si redovan gledalac, znači. Evo, vidiš. Da? Ali mislim da pola od njih navija za nekog, da li za Zvezdu ili za Partizan, nije ni važno. I da karikaju ankete, rezultate, kako nije babi milo. I onda se svi iznenade kad dođu rezultati. Recimo, čak su neki analitičari ovog puta bili i na izbornim listama. A, misliš na Đorđa? Pa nije samo Đorđa, ima još. I propali su načisto. A svi, sve je navodno iznenadio Nestorović. A u stvari, Nestorović je posle vladajuće stranke imao najjaču kampanju na svim televizijama i medijima. Malo je korona, malo je aktuelnosti, malo je ovo, malo je ono. Svaki dan su bili, samo nisu bili na veš mašini nekom programu. E sad, ako dođe do toga ponovljenih izbora, dobro, znači, moja procena je, možda i grešim, ali moja procena, da vi se socijalisti ozbiljno i vi si pokret. Ti to nisi prvi put rekao, to si nam ponovio nekoliko puta. To je moja razmišljenja. Dakle, mislim da će izbori da se ponove. Odnosno da ne ovo dvojicu Jerkovića i još jednu ženu neće da uzme SNS i da napravi 56. To hoće da kažeš. Da neće da uzme, da. I da mu to više odgovara. Da će da dobije sad na izborima ponovljeni više nego prošli put. SNS? Da. A ovi Srbija protiv nasilja? Ja mislim manje. Pa znači manje Nestorović, manje SPS, manje Srbija... Više zavetnica i Dveri. I Dveri? Pa to su. Oni su zajedno i dalje u toj koaliciji za izbore. Vidim ja da... A vratit ćeš se na... Da, vratit ćeš na rezoluciju. Ajde sad onda da ideš i ti na beogradske izbore, ne na rezoluciju. Posle ćemo da idemo na rezoluciju. Da, pa to stvarno ne znam. Kolega je mnogo stručniji od mene u tom pogledu. Meni se čini da, koliko vidim, ovi provladini mediji forsiraju zavetnike i ne znam što je, šta se desilo s ovim iz Dveri, kako se zove, Obradović? Boško Obradović. Da, on je nestao. Tihuje u Čačku. On je dao ostavku. On je nestao, vidi, da. Ali ova gospođa zavetnica, ona je stalno na medijima, tako da verovatno nju forsiraju. Što ste vi rekli, protiv Nestorovića i njegove te grupacije. A nije samo protiv Nestorovića? Pa sigurno nije protiv Đilasa. Da, tako da mislim, a što se opozicije tiče ove Srbije protiv nasilja, mislim da će oni bolje proći. Mislim da su oni dosta nekako mobilizirali svoje glasače. Da li će to, kad kažeš bolje proći,
Da li će to uticati, evo vraćamo se na rezoluciju, Zoran, da li će na to uticati ova neobavezujuća rezolucija koju se oni raduju, oni ne komentarišu ukidanje ovih fondova što nam ta rezolucija najavljuje, optužuju da je to u stvari cilj im je bio da to nije rezolucija protiv srpskog naroda, nego protiv Vučića. Znači oni se raduju. Je li ta rezolucija za njih obavezujuća? Hoće da kaže. Da li će imati više... Ne možemo mi prevoditi svako pitanje. Ovako sam teo da pitanje. Režija, isključite mu mikrofon, molim vas. Da li će oni imati više... Uzimaš vreme gostima. Da li će oni imati više zbog rezolucije? Ne moraš da... Doći ćemo do rezolucije pa ćemo da pričamo. Pa ja pravim da bude dinamičnije da ti izađeš s komentarom, jer je gledanija emisija. Ja mislim da rezolucija ide u korist. Mislim da to neće imati nikakav efekt. Rezolucija se sad koristi tu za tu neke međupartijske svađalice. Ali kad dođu izbori da to neće imati nikakav efekt. Inače, mislim da ništa od toga neće biti. To ide sada na, to je kao parlament, znači, Evropske unije. E sad to ide na vladu Evropske unije, koja nije obavezna da prihvati to. Naravno, taj parlament bira vladu, tako da oni imaju neke veze sa parlamentom, naravno, ali oni vode svoju politiku. I ta politika je očigledno determinisana nekim drugim parametrima. Sadašnja situacija u Ukrajini, rat u Ukrajini, onda kod nas, na primjer, ova situacija na Kosovu, to moraju da smire, onda ima druge faktori, recimo litijum, sve to ulazi u kalkulacije te vlade, tako da, tih komesara, tako da mislim da, a također ima i onaj, još jedan faktor, a to je birokratski faktor. Njihova birokratija je naviknuta da nama daje svake godine. Evo sada treba da nam daju 840 miliona. Tako da, vrlo je teško skrenuti taj birokratski brod. Jako je i vremenski zahtevno i administrativno naporno da se to promeni. Ali postoji i treći centar odlučivanja, jači i od parlamenta evropskog i od Evropske komisije, to je Savet Evropske unije, koje čine predsjednici vlada i država Evropske. Samo da pitam. Ne, ja ću pitam. Juče je bilo, kažeš, gledao si još. Ima pravo čovjek da kaže o rezoluciji. Da kažem gospodinu... Pričamo još o beogradskim izborima. Da kažem gospodinu Lekiću. Mislim da će rezolucija koja je doneta i reagovanje opozicije tešku štetu da nanesu opoziciji. Znači, osvojići manje. Dobro, tu se ne slažete, on kaže više. Dobro, pa ja se ne slažem. Nego da te pitam nešto drugo. Pusti ga da završi misiju. Ne, pa govorio je, završio je misiju. Ne slažem se, mislim da će prođe opozicija. Ja vrlo pažljivo slušam, za razliku od tebe ti komentari. Slabije nego prošli put. Juče ima prilična debata na nekim društvenim mrežama zbog tvrdnje, recimo, Cvjetina Milivojevića, da je Mi glas iz naroda Nestorovićev opozicija. Osporavaju mnogi tu tvrdnju. E sad, ja tebe pitam šta ti misliš. Pa ne, Cvjetina, znamo i ti, ja i Komrakov i kolega, znamo ga ko Belu Paru, kao i on nas. Hoće da kažeš nije opozicija? Oni su... Jel jeste ili nije opozicija? Pusti Cvjetina. Formalno jeste, a neformalno nije. Pojasni mi to. Hoću. Oni su u jednom delu biračkog tela opozicija. U drugom delu nisu opozicije. A to što se pozivaš na društvene mreže, to je stvarno besmisleno. Ne, ne, debata, da li jesu ili nisu. Samo to. Mislim, oni... Pa evo i sam kažeš, u jednom delu jesu... Tako, oni su zaprepašteni sami da su ušli. Da vam kažem. Najpoštenije. Ja znam njih koji su. Ali za razliku od mnogih listi koji su bile na takmičenju, ja znam imena ljudi koji su na toj listi kod Nestorovića, a niti znam kod Vučića koji su prvi 20, niti znam kod Đilasa koji su, nikad nisam ni čuo za njih. Recimo, ne može neki Ćuta da vodi zemlju, ne može neki Lazović da vodi zemlju. A vidiš da znaš imena?
Ne, ali to... Zna one prve, lepo ti je rekao, zna prve. Ne, rekao je prve, ne zna, kod drugih, sem kod ovih. Ne, prvih 20 sam rekao. Lepo je rekao. Drugo... Kako ne slušaš? Drugo, slušaj za ono vrlo pažljivo. Onda, znam Aleksić i znam Mariniku Tepić. I Đilas sam vidio posle dužeg vremena da se pojavio u Skupštini. A što se pojavio, ne znam, ali... Kod jednih su opozicija, kod drugih nisu. Kod kojih jesu, kod kojih nisu. Koji veruju doktoru Nestoroviću kao lekaru, su pozicija. Pozicija? Da, a koji ne veruju, oni su opozicija. Ne, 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 a ti, ja sam razumio, ti kažeš ovi što su glasali za njih. Da. Deo je pozicija, deo je opozicija. Ne, nisam to rekao. A ne, rekao sam te razumeo onda. Na društvenim mrežima je deo opozicija, a deo... Ne, pričamo o njihovim biračima. A oni ne znaju koji su im birači, to je što su. Socijalisti znaju, Vučić zna, Đilas pretpostavljam da zna, a Nestorovićevi izabranici nemaju pojma ko glasa za njih. Tek sad se formiraju te oćemo stranka da budemo, te nećemo, te odbor. Kako ko glasa za njih, onih koji gledaju aktuelnosti i već odavno proglašenu pobedu Putina nad Ukrajinom. To ti je pomenuo čovek aktuelnosti kad je govorio o Nestorovićevi. Kako ne znaš ko su glasači? Pomenuo sam ja aktuelnosti. Pa znam, ali kako ne znaš onda ko su glasači? Znači i ovi za Putina, koji su oni su za Nestorović, to ćeš da mi kažeš. Pa kaži mi, jel ima jedan koji je za NATO da je glasao za Nestorović, jel ima? Misliš li da ima? Pa ja ne znam ko može da glasa za NATO u Srbiji, ali ima ko glasa. Za Nestorovića? Ne, za NATO. Za NATO. Dakle, koji su za Putina su glasali za Nestorovića, šta ti nije jasno? Jesu oni pozicija ili opozicija? Ja vam kažem, kod pola javnosti su pozicija, kod pola su opozicija. I sad se... Znači, ovi što su za Putina, pola ih je za Vučića, pola ih je protiv Vučića. Ne, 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 ne. Celo biračko telo ne gledaj na ko je za Bajdena, ko je za Putina. Pričamo o mi glas iz naroda. Pa znam ja o čemu pričaš, ali ti kažem, ali ti me navodiš da se sad ja opredelim između Putina i Bajdena. Ne bre, ne pominjam Bajdena, dok rekli smo da niko ne... Pa ja ga pominjem, ne pominješ ga ti, ja ga pominjem. Pročite. Dakle, ja kažem, pola biračkog tela je za Nestorovića, misli da je pozicija. I zato je glasala. A pola je mislila, pola birača njegovih je mislila da je opozicija, pa je zato glasala. To je poenta. E sad, kad dođu novi izbori, kad počnu da ga gaze, Informer, Alo, Telegraf, Nova S, N1, pašće rejting Nestoroviću. I neće da se pojavlja nigde. Sem kod vas. I zato će da izgubi. Pa naravno. A ima druga škola mišljenja, potpuno suprotno od Minjine, da je on projekat vlasti, da će ga dići na preko 10%, jer samo uz njegovu pomoć mogu da eventualno zadrže Vračar, Stari grad, Savski venac i tako dalje. Sasvim moguće. Ja sam ipak bliži kolegi ovom viđenju. Da, jer ja pretpostavljam da je projekat vlasti, jer je bio, nije se skidao sa medija bliskih vlastima, tako da pretpostavljam, naravno, da kod nas postoji ta duga tradicija resora državne bezbednosti kako kreira partija. Tako da, pretpostavljam da je on, ja sam pretpostavljao da je on jedan od tih. Međutim, sada, kao što ste rekli, odjednom nije sigurno. Možda se malo oteo, možda je malo, pa on je lično ovako vrlo čudna ličnost. Tako da, zato sam bliži vašoj konstataciji. Samo mi kaži, a kako je moguće da Milica, Stamenkovski i Boško, koji su se videli u Skoplju i sa Zaharovom i sa ovim Lavrovim, kad je bio onaj sastanak, da im to ne pomogne da pređu cenzus? Pa ipak, da vam kažem, ja ovde ne glasujemo mi ni za Rusiju, ni za Ameriku. Narod je procenio da je ona nešto pogrešila u svom nastupu. Ja znam šta je ona pogrešila, ali nije za ovu debatu. I ona je rekla ovde u emisiji da je svesna svojih greška. Ne, ne, znam ja i koje su njene greške. Ja sam pričao i s njom i s njenim saborcima i sad tu grešku ne ponavlja. Nadam se. Ali prošli put njen nastup pre izbora i dan posle izbora nije isti bio. Ali hoćeš da kažeš da je bila mnogo proopoziciona?
ili malo opozicije? Ne, ne, ne. Ona je bila prosrpska pre izbora. I zbog toga nije prošla cenzus? A onda kad je, neka, govorim o prošlim izborima, e kad je promenila Ćurak, pa je počela da se slika sa Ćutom, sa Đilasom, sa ovima, onima, pao je rejting. Kad se ona slikala sa Ćutom? Dobro. Čovjek ima informaciju da znaš. Pa ne ima, zna i Zoran, pusti Zoran. Zna i Zoran. Ajmo da pitamo. Ne znam, ali... Da, više da li je. Znaš kog si postavio? Pustio sam te da postavi 6 pitanja. Ajde, dozvoli mi jedno da postavi. Idemo na rezoluciju. Slobo, interesuje me sljedeće pitanje. Sljedeći odgovor. Da li, kako kaže gospođa Viola von Kramon, da kad kaže pitanje Kosova i Metohije nije domaće pitanje, a opozicija to prećuti. Šta to znači? Pa ja pretpostavljam da govori o nekom, o nekoj širok, pojmu šire bezbednosti u jugoistočnoj Evropi. Da opet zbog rata u Ukrajini, zbog toga što je Srbija nekako ispala jedina teritorija sada u Evropi gde Rusi imaju jak obaveštajni aparat. Puno diplomata koji su izbačeni iz... Agenturu, kaže. Pa, agentur. Koji su izbačeni iz drugih zemalja, zapadnih, odnosno evropskih, su se slili u Beograd. I pretpostavljam da oni sve rade što mogu, kao na primjer u Banjskoj, da stvore... Ti opet pominješ Bansku. Ja te pitam, zašto Marinika čuti kada ova kaže Kosovo je... Nije domaće pitanje, nego je naše. Pa kaže zbog Banjske čuje. Zbog Banjske čuje. To je on verovatno, verovatno, da, zbog toga. A ne misliš li kao novinar da je trebalo i kao stanovnik ove države da je trebalo na tako nešto da se odreaguje? Pa, sad, to morate nju pitati. Ona se bavi politikom. Ne mogu da pitan kad neće dođe. Ona se bavi politikom, on ne, a ti očigledno da. Ja ne mogu da uđem u njihove motive. Ali verovatno je to, znači, zbog Viola von Kramon je o tome govorila. Inače, by the way, nju niko u Nemačkoj ne zna. Ona ne postoji kao politički faktor. A by the way, ona ne voli nas. Da li nas voli ili ne voli, je potpuno irelevantno. Kako vezi, ne voli u nju, pa smo jedan. Ne znam da li ti ne voliš. Jedna od tamo 700 onih članica parlamenta. Ne, ja volim liberale, ona nije liberala. Tako da, ja ne bi puno se bavio. Dinja, šta ti misliš na ovo? Tvoj odgovor na isto pitanje, molim te. Pa da ti kažem, prvo, te odluke koje su donete, te rezolucije, nisu obavezujući, koliko sam shvatio pažnjivo. Mogu da imaju reperkusije neke na Srbiju, ali sad su izbori u parlamentu evropskom, uskoro. Znači, i oni se bore za vlast kao i kod nas. I oni se bore ko će ponovo da bude izabran i neće. A ne slažem se, naravno, sa njenom tezom da je Kosovo međunarodni problem, a Gaza nije, recimo, međunarodni problem. Pa kako nije međunarodni problem kad se Kosovom najviše bavi ministar spoljnih poslova Dačić, a i Savet bezbednosti? Šta je to nego međunarodno? Dačić se bavi jer je zainteresovan za sudbinu Srba na Kosovu. Pa dobro, međunarodni problem. I Srbija je tražila raspravu o Kosovu i dobila je. Na moje iznenađenje nisam verovao će da Amerikanci ovi prihvate to da ne stave veto. Međutim, prošlo je. Kako je prošlo? Prošlo, prošlo je. Efekti toga su mnogo manji nego što mi očekujemo, a i Kurti što očekuje. Da. Sad je napad opština Kurtija, ali na Kosovo i Metohiji. Pa da, zato što je u Savetu bezbednost 13 zemalja reklo odloži to ukidanje dinara, čoveče. Ne, oni vidite. To me podsjeća kao na ove preporuke Netanjahu da prekine, da pazi kako ubija, da ne ubija redom, nego da preskoči svakog drugog. Pa Dinja, evo objavljuju, kaže, bes u Prištini, Kurti, Vučić te razbucao. Izvini. Šta to znači? Izvini. A to kaže opozicija. Pa nemoj da mi komentariš. Ja samo čitam naslov novina. To je isto. Sad čekaj. To je još ne čitam.
Dobro, ne čitaš, ali ja ti pominam. Milorade, to je isto kao kad bi u Prištini citirali Mariniku Tepić šta je rekla za Vučića. Nemoj da ti i ja opet oduzimam vreme, obećao si na početku. Pusti gostima, idemo dalje. Šta je gore u toj rezoluciji Evropskog parlamenta po nas? Šta god da bude, kažeš, neobavezujuće, Radio Mileva, biće novih i tako dalje. Ono gde nam prete ukidanju predpristupnih fondova novca ili zahtevom za dolazak nekakve nezavisne komisije koja bi istražila eventualne nepravilnosti ili potvrdila da su ovo bili najpošteniji izbori do sada. Vidiš, Zorane, ja potpuno shvatam šta Evropski parlament hoće. Hoće Gonzalesa u Beogradu. Ma šta je gore za nas, prvo ili drugo? Oba nije dobro. Znam. A šta je gore? Zato sam izvukao dve najgore stvari, pa te pitam šta je gore. Gore je da bude Gonzales u Beogradu nego da nam ne daju pare. Nego da nam ne daju pare. To sam teo da čujem. Ali, hoću da ti kažem drugu stvar. Strani investitori kod nas, kojih ima dosta, su treći krug koji je pogubniji nego rat kao pretnja. Pogubnije. Ovdje se stalno opozicija koristi metode, ako se Evropa ne složi, otići će strani investitori, povući će se iz Srbije. Čini se da to govori i Vučić. Ne, pa Vučić govori za... Za strane investitore, za... Mi smo lideri, mi imamo više nego svi zajedno oko nas. Pa pusti to, mi smo lideri. Ne, ne, imamo više stranih investicija nego svi oko nas. To je tako, 4,5 milijardi. Pa znači, ne govori o tome samo opozicija, nego i vlast. Ali hoću ti kažu šta opozicija hoće. Ali ti strani investitori nisu ovde što vole tebe, mene, Komrakova i Slobu. Nego imaju interese u Srbiji, uzimaju pare u Srbiji, iznose pare iz Srbije. Dakle, neće lako oni da odu baš zato što se neki evropski parlament, neka Pirola von Kramon ne slaže sa politikom u Srbiji. Lova je danas jedina vera u svetu, pogotovo na delu zapadnog sveta. Lova je čudo. Dakle, 80.000 naših ljudi radi u fabrikama koje finansiraju Nemci, koliko sam pročitao. Da. Koje su otvorene nemačkim kapitalom. I sad će kao Nemci da se... Ali privatnim, ne državnim. Ne, razumijem. Sad će kao ti privatni Nemci da odu, gde će da odu? U Ameriku. A gde su otišli kad su otišli iz Rusije? Pa nisu svi, najveći nisu ni otišli. Otišli. Ja bih... Onda, izvinite, onda... Dobro, ti si protiv dolaska stranog kapitala, to hoću da... Ne, nisam ja protiv, nemoj, nisam to rekao nikad. Ne, verovatno. Rekao sam ti da sam ja protiv... Pa oni imaju interes, kažeš. Protiv, da je Srbija međunarodna pitanja... Ne dolaze iz ljubavi, nego iz interesa. Tako, ne, naravno. A protiv sam da je Srbija, Kosovo, međunarodno problem, a Gaza nije. Pa i Gaza jeste. Pa nije. Pa kako nije? Ko se time bavi? Ovo je danas najavio da će počistiti ostalih milion ljudi da ih iseli. A gde će da ih iseli? U Egipat. Da napravi problem u Egipcu, je li tako? Govoriš o Netanjahu? Da. Pa samo u Egipat i možda ih iseli. A što može? Pa što ih ne primi Amerikanci kada ih vole? Da, da. Što ih ne primi ovo što dolazi iz peti puta? Pa kao što vidiš. A što sada? Kad dođe Trump, onda će to biti... A rezoluciji Evropskog parlamenta došao si do toga gde je Izrael. Sloba je hteo da reaguje. Molim te, pusti da kada. Izrael je Evropa. Ne, ne, hteo si, izvolim. Ja pažljivo pratim. Šta je gore? Kaže, Dinja, gore je da dođe ta komisija nego da nam... A nemoj mu prevoditi, čovek sluša. Ne, ne, ne. A ti? Šta je gore od te dvoje? Nije nijedno. Ja mislim da nije nijedno. Realno da niti će nam ukinuti predpristupne donacije. I ono od 6 onih milijardi naš deo. Treba da dobijemo 840 miliona, mislim, sa ove godine. To su delimično bespovratna sredstva, a delimično krediti. Međutim, krediti sa nekom jako malom kamatom, koji će biti otpisani jednog dana kad mi uđemo u Evropsku uniju. Da. Rezolucija bila, prošla, ništa. Bila, prošla, biće malo nečega u savjetu, naravno diskutovaće o tome i tako dalje, ali mislim da će se, šta god se desi u Ukrajini... Nestao se gore, rodio si mišće. Naravno, šta god se desi u Ukrajini ili na Bliskom istoku, biće mnogo važnije nego... Ajde, pošto su ipak njih dvojica novinari. Da pitaš za Carlson? Jeste, Dinjo. Šta bi ti pitao Putina da si bio u njegovoj poziciji za svedok?
pazi, praviš intervju za svedok. Za informaciju tvoju manje, a za gledalce vaše više sam bio kod Putina. Ali vodio me Koštunic. Dakle, vidio sam čoveka uživo. Nisam te pitao da li si ga video i da li si ga pitao. I Pink je vidio Tita. Ne, ne, nije Pink vidio Tita. Ja nisam ni Pink i ni Putin nije Tito. Ali sam tad vidio čoveka u usponu, u to vreme, kad je bio Koštunica premijer, šta je bio predsjednik. I tad smo nešto mi pitali, dakle, predsjednika Ruske federacije. I tad smo i mi novinari neki bili da pitamo nešto. Intervju koji sam ja gledao vrlo pažljivo cele noći, nažalost na Happy-u, a ne na RTS-u. Zašto? Nemam pojma. Pitajte Bujketa. Ili mu možda nisu dali pravo da on prenosi. Možda je Peconi platio pravo da prenosi. Putin je njegov intervju. To je bilo na Twitteru, nema tu prava. A šalim se, a što nisu prenosili, to hoću da kažem. A ipak se RTS gleda više od Happy-a i Pinka. Hoću da vam kažem... Šta bi ga pitao, a što ga Carlson nije pitao? Pa Carlson ga mnogo šta nije pitao. Pa to te pitam, šta ga nije pitao, a trebao je? Pa što nije ranije ovo uradio nego sad? Ja bi ga to pitao. Dobro. Recimo pitao šta bi ga ja pitao. To bi ga pitao. Tako je. Ajde, imaš još neko pitanje. Imam još neko pitanje. Da. Da li on shvata da ovo ratuju Rusi međusobno i da se Amerikanci goje? To je tvrdnja, to nije pitanje. To je pitanje. Da li zna da se brat protiv brata ratuje? Mislim da je on rekao da zna. Dobro, važi. Možda si ti pa žive pratio od mene, ali... Pa rekao je to iz građanskih rata. Rekao je građanskih rata. Razgovor sa velikim šefovima velikih država mora ovako da se vode, ne može drugčije. A možda imao zabranjena pitanja, to će da kažeš. Ne, nisam rekao. Nego on, vidiš, ima cenzura. Ali znaš koja je najgora cenzura? Kad ja imam sam cenzuru i novinar kad ima. Dakle, ne smeš nešto da pitaš. Sve sam. Neću odgovori Putin, nego što te strah da pitaš. Da se ne naljuti. To sam ja i deci svoje savjetovo da uvek pitaju sve. E, dobro, Sloba je radio za Associated Press. I sad zamisli, ti si za Associated Press. Jel bi imao autocenzuru, na primjer, da ga pitaš, a zašto nisu pronađene ubice one novinarke ovoga opozicionara, jel bi imao... Pitao bi ga, zašto svi njegovi politički protivnici završavaju ili mrtvi, ili ubijeni, ili u zatvoru, kao Nemcov i Navalni. Zašto, recimo, jedina dva kandidata koji su protiv rata, zašto su isključeni sa izbora? Zato što su napravili neku grešku tehničku u popunjavanju. A nema dovoljno popisa, kaže? Ne, nego su... Bolje to nego metak. Tehnički grešak. E, hoću da kažem, to je veliki napredak. Pazite, ovaj prethodni njegov oponent, Navalni, je 20 godina dobio u zatvoru negde u nekom logoru. To bi ga pitao. Pitao bi ga, naravno. Zašto? Kako je to moguće? Nigde drugo na svetu. Danas ne bi gostovao ovde. Ne, gostovi. Mi smo otvorili sa strane. Misliš, slošilo bi mu se od nekog čaja. Od nekog čaja, sa plutonijom. Dobro, moramo da privodimo kraju. Hvala vam što ste učestvovali u... Ne bi se toga plašio. Čekaj, Zorane, hvala vam što ste učestvovali u predstavanju. Bili su ovo, poštovani gledalci, novinari, naše kolega Vladan Dilić i Slobodan Lekić.